Gospodin Živkoviću, kada smo završili onaj razgovor u Trsteniku, rekli smo da će neko platiti ceh. Ja sam u prenosu Egzaltiran, kako ja to umem, rekao u nekoliko navrata da je ovo bio fudbalski čas, lekcija koju ste očitali mnogo hvaljenim, skupocenim Dunavcima. Ja stvarno mi je drago da ne bude kliše neki da to publika i vi primećujete da ima nekog napretka u našoj igri. I da li je bio fudbalski čas, neću ja to, nije to moje da ocenjujem, to neka kaže ovako publika. To sam rekao ja. Tako je, javnost neka kaže, meni je drago da je to, ako je tako da je to tako. Ja samo gledam onako čistu statistiku, 4-0 za nas i 0 udaraca u gol protivnika u okvir gola, 0 udaraca, a igrali smo 50 minuta s igračem manje. Da budem iskren, strepio sam za drugo poluvreme, da se ne zatvorimo, međutim mi smo i u drugom poluvremenu igrali. Ne, ni jedne sekunde, stvarno imam ogromno poverenje u moje momke i ni jedne sekunde nisam sumnio da će oni da odrade njihov posao kako treba što se tiče defanzive. I tako je u tom pravcu išli sastanak u slučajnici da sačekaju svoju šansu iz polu kontra i kontra s igrače manje, da odigraju odgovornu i agresivnu defanzivu, da će se ukaže šansa sigurno za golove, što se ispostavilo kao tačno. U defanzivi sigurno, trčalo se odlično, je odigrano na sredini terena, završnice su bile više nego dobro. Jesu, onako poklopila se danas sve i mislim da je 4-0 rezultat realan, da je možda, da smo ostali sa istim brojem igrača, možda je pitanje da li bi uopšte dali 4. Možda bi bilo manji broj golova, ali u svakom slučaju apsolutno zaslužena pobjeda danas i samo se nadam da ćemo ovu pobjedu da na sljedećem gostovanju onako overimo sa 3 boda sa gostovanja. Tražili ste strpljenje se isplatilo. Sve čestitke, hvala vam za predivno popodne. Hvala vama.